Profesor dr. Momčilo Matić iz Beograda, predavač na Akademiji Purity i čovjek koji je uz gostovanja na našoj televiziji imao i jedno izuzetno zapaženo i dobro posećeno predavanje, tribinu u Smederevskom centru za kulturu u ono vreme kada još epidemija nije ovako buktala i kada smo mogli da se družimo u Centru za kulturu, uz nadu da ćemo se družiti na proleće sa još nekom tribinom. Mi ga sada pozdravljamo u studiju. Profesore, dobro dan, dobrodošli. Evo vidimo se ponovo i postali smo konstantni prema našem dogovoru jednom mesečno da se viđamo ovde. Hvala lepo na pozivu i evo ja poštujem dogovor i evo viđamo se tačno onako kako smo se dogovorili. Jel, pozdravljam vaše gledaoce i sve one koji gledaju van grada Smedereva, znači sve ono što vi pokrivate i vidim da je dosta i odziv dobar, bar po nekim izveštajima koje imam lično. Jednostavno, kad je tema zanimljiva i kad se vi pojavite, a vi se ne libite da govorite o svim temama otvoreno, govorite zanimljivo i jednostavno lako vas je pratiti, ali imate i veliko znanje, to su rekli svi koji su pratili ovo, pa nam nije teško. Danas smo odlučili, pored mnogih tema, govorili smo o imunom sistemu, o mnogim stvarima koji su jako važni, koji su interesovali naše gledalce u vreme pandemije koronavirusa. E, sad smo zaključili, odnosno na vaš predlog, došli smo do ideje da govorimo o želucu, sistemu organa za varenje, da kažem i to da ćete i u popodnevnom programu biti gosti kod koleginice Milice Ristić u snimanju popodnevnog programa, pa ćete i tu imati jednu širu temu kada je digestivni trakt u pitanju, a ovde se zadržamo kod prvom delu o želucu, odnosno sistemu organa za varenje, elementarno. Napisali ste u napomenama, u onom razmeni pitanja i teza koje sam vam zamolio da dostavite, da sistem organa za varenje nema alternativu, tako? Pa upravo tako. Mnogi zapostavljaju naš sistem organa za varenje ili digestivni sistem ili gastrointestinalni sistem, sve su to nazivi koji važe, ali principijelno ljudi nekako ne misle mnogo o tome šta to radi naš sistem organa za varenje, kako naš želudac radi, kako naša creva rade, šta se dešava u svim tim procesima koji su praktično najvažniji za održavanje našeg zdravlja, i ne samo to, nego za i nastanak bolesti. Jer praktično, ako imamo poremećaj na nivou sistema organa za varenje, onda ćemo imati i zdravstvene poremećaje na nivou tela. Znači, to je toliko važno da ljudi ne mogu da shvate, ja mislim da je to čak i najvažnije. Evo, neka istraživanja i studije govore da preko 85 do 90% zdravstvenih poremećaja nastaje upravo zbog poremećaja na nivou varenja hrane, apsorbovanja hranjivih sastojaka iz te hrane i dobrog rada naših creva. Dakle, to je tačno i o tome moramo voditi više računa i da upozorimo ljude da je to bitno u pravom smislu i da ne smemo zaboraviti koju hranu nosimo i šta se sa tom hranom dešava kada uđe u naš želudac najpre i šta se dalje dešava sa tom hranom, dokle ona stiže. Ajde da kažemo, mi Srbi imamo tu osobinu da sistem organa za varenje, odnosno sve ono što čini sistem organa za varenje, definišemo kao stomak. Boli me stomak, boli me ispod grudi, boli me pod grudi, što bi rekli ovi naši Dunavci ovdje ili tako. Stomak su leptirići koji se pojave kad su mladi i zaljubljeni ili stariji, zaljubljeni su jedno. Imaju Ali pravo, volim mi pravo, svi. naravno, ali nije samo to sistem organa za varenje, on počinje od usne dupe preko jednjaka, pa tako dalje. Pa tako je, u sistem organa za varenje možemo početi prvo sa ustima, tačno je. Znači, ako dobro sažvaćemo hranu, već tu imamo jedan proces biohemijski koji nastaje. Tu se luče takozvana antitela, IgA antitela, koja odmah napadaju te bakterije i viruse već na samom startu u ustima. To je prva neka policijska stanica, da kažemo, koja vrši kontrolu. Znači, onda imamo tu pljuvačku koja sadrži u sebi određene enzime, najpre enzim ptijalin ili alfamilazu koji razlaže skrobne materije. Dakle, evo možemo zaključiti lako koliko je važno da mi sažvaćemo tu hranu i da je žvaćemo u dobroj meri da bi se ona natopila pljuvačkom, da bi se najpre lakše spustila niz jednjak u želudac,
a da bi postigli neke druge efekte u samim ustima. Znači, počeli bi već razlaganje određenih substanci, odnosno hrane, na određene substance, kao što je recimo skrobna hrana, koja se razlaže na niže šećerne, na niže šećere, recimo. Dakle, mi imamo u ustima već početak toga. Zatim hrana silazi u naš želudac i tu počinje ono najvažnije varenje, da tako kažem, ili ono prvo varenje, ali opet imamo tu dosta tih procesa, na primjer lučice HCL, klorovodonična kiselina, opet neki enzimi, pepsin, lipaza i tako dalje, u nekim manjim količinama, ali ono što je najvažnije, lučice HCL, znači klorovodonična kiselina. Dakle, želudac je jedan od, da kažemo, glavnih organa u kome počinje pravo varenje, razlaganje, usitnjavanje tih hranjivih sastojaka. I otud je veoma bitno da naš želudac ne bude preopterećen, ne bude pun. On ima te mišiće kojima pokreće sve to. Zatim izluče se te, kažem, substance koje počinju da razlažu hranu, a on nije ni veliki. Želudac je negde oko, recimo, 30 cm visine, negde oko 12 do 15 cm širine i negde može da primi 150 grama hrane. Dakle, vidite koliko to nije puno, odnosno tog himusa koji nastaje iz želuca, kad je već usitnjeno. Znači, to je to negde, ali mi imamo želuce koji su toliko izduženi, koliko toliko rastegnuti, da je to katastrofa. Mislim, otud i nastaju određeni poremećaj i zbog toga. Znači, suština problema kod gojaznosti je pre svega što mi, taj mišić, želudac je mišić, je li tako? Tako je. I čuli smo, ima zatrebnu... Sa jedne strane mišiće, jer ima kružne mišiće, ima i poprečno prugaste mišiće koji vrte sve to, prerađuju hranu, ali ima i u svojim zidovima tih, kažem, kao što sam rekao, tih enzima, receptora, hlorovodonične kiseline, receptora koji aktiviraju HCL, hlorovodoničnu kiselinu i tako dalje. Dakle, šta se dešava ako previše jedemo? Ja znam ljudi koji mogu da pojedu, boga mi mnogo. Oni stvari sad su proširili svoje želudac, tako? Pa tu postoji jedan problem. Mi imamo dva hormona koji regulišu sitost i glad, to su grelin i leptin. I sada u želucu praktično mi dobijemo informacije iz mozga da li smo mi gladni ili nismo preko ovih hormona. E sada, ako mi nemamo dovoljno energije, ako naša apsorpcija tih hranjivih sastojaka nije dobra, znači dobro se ta što se izvuče iz hrane, to se dobro ne apsorbuje u ćeliju i ćelije budu oskudne u tome, znači ne stiže sve što bi trebalo da stigne, onda čovjek osjeća stalno glad. Zašto? Zato što nema ćelija onu energiju koju treba da proizvede za razmišljanje, za rad, za sve ostalo. I otud pojedemo mnogo više hrane. Znači, mi smo već napravili ranije, postepeno pravimo probleme. Već u dečijem uzrastu počnemo da pravimo probleme sa hranom, zato što ne vodimo računa koju hranu uzimamo, kako se ta hrana razlaže, kako se ta hrana kombinuje i šta se sa tom hranom dešava. O tome moramo da razmišljamo uvek i da uvek imamo u vidu i one druge faktore koji utiču na varenje naše hrane, a to su, znači, naše mentalno stanje. Da li smo mi u nekom emocionalnom problemu, da li mi brzo tu hranu uzimamo, da li gutamo hranu pa dobijamo vazduh i te gasove, ili dobro sažvaćamo hranu i jedemo je u miru i na pravi način, najpre sada bi to apelovao ipak da se jede u krugu porodice, na miru, da se ne gleda televizija. Znači, to je to bitno da možemo da bolje svarimo tu hranu, jer od svarene hrane zavisi sve ono što treba da dobije naša ćelija. Ako to pogrešimo i ne uradimo kako treba, onda je gotovo. Dakle, znači, u sistem organa spada najpre usta počinju, jednjak, zatim želudac, zatim creva. A imamo i one organe koji su, možemo reći, pomoćnici svemu tome, jer imaju i druge funkcije, kao što su pankreas, znači jetra i žučna kesa naša i tako dalje. Znači, i to se, i naravno u metabolizmu učestvuje tiroidna žlezda. Tu smo, šta se može da remeti proces varenja, vratit ćemo se kroz ovu priču na te teme, ne zamerite koja budem postavljao pod pitanje, jer to ljudima treba, to je najvažnije da oni shvate i da možda postavljam pitanje koje interesuju prosječnog gledalca. Ja vrlo često u krugu porodice imam te skolastičke rasprave, šta je dobro, šta je dijetalno, šta je hrana koja se lako vari, koja je teška i tako dalje. E sad,
Svaka baka kod nas ima svoj recept. E, ovo ti je, dete, laka hrana, ovako. Ali i to se menja. Ljudi su zbunjeni. Pojavljuju se oprečna mišljenja. Znate, pre 40 godina svi smo odrastali na proji, na čvarcima, slanini i masti. Kuvalo se i peklo i pržilo na masti. Onda je sve to proterano, pa smo počeli da jedemo bele hlebove, ulja, rafinisane i tako dalje, biljna, a onda smo se vratili ponovo na sve to, na tu, kako kažu, zdravu hranu. Šta je, pojavljuju se razni napisi, ovo je lako, ovo je teško, ovo je dijetalno, šta je prava istina, gde je mera stvari? Pa mi smo mnogo promenili način ishrane zato što smo počeli da sve manje vodimo računa o pripremi hrane. Znači, nama je teško u principu, možda nemamo ni vremena dovoljno i tako dalje, da pripremamo sami hranu u porodičnom domaćinstvu. Znači, ranije se to tako radilo. Mi sada kupujemo tu industrijsku hranu koja je stvarno prerađena, u kojoj nema nutrijenata, u kojoj nema tih hranjivih sastojaka, gde su dodati određene substance koje prosto remete varenje naše hrane, gde imamo puno nutrijenata koji ne mogu se iskoristiti iz te hrane. Zatim imamo smanjenu koncentraciju tih nutrijenata, jer prosto smo okrenuli sve to nekako naopako. Nemamo prirodne te namirnice, nego uzimamo te namirnice koje sadrže puno tih, kažem, aditiva, dodataka hrani, zatim nešto što se teško vari jer nije dobra priprema te hrane. Znači, mi moramo stvarno da vodimo računa kako tu hranu pripremamo. Pa mi imamo jako malo te kuvane hrane, pa malo uzimamo i te sveže hrane, jako malo. Jer sveža hrana je odlična, ona ima te žive enzime, ona ima ta vlakna, ona ima te minerale i vitamine koji se direktno iskorišćavaju u našem digestivnom sistemu. Zatim imamo mnoge druge supstance, pa mi u jednoj namirnici imamo 500 supstanci, pa sad zamislite ako mi to denaturišemo, iskuvamo ili ispečemo ili uništimo kroz preradu industrijsku, šta mi to uzimamo? Mi uzimamo poluproizvode koji ne mogu dobro doneti našem zdravlju. Jer upravo iz te hrane koja je tako oskudna, mi ne možemo da izvučemo ono što treba našem organizmu, našim ćelijama za izgradnju ćelija, za stvaranje energije u ćelijama i za obnavljanje tih ćelija da dobijemo nove ćelije. Posebno je to važno za decu koja moraju da se pravilno hrane da bi se obnovile ćelije i da se obnavljaju ćelije, jer oni su u razvoju i rastu. A kod nas odraslih moramo voditi računa, znači, da se i kod nas na neki način one ćelije koje treba da se obnove, a to su gradivni materijali iz aminokiselina, da uvijek imamo to prisustvo na raspolaganju našim ćelijama koje će morati da to prerade, obrade i da se podmladimo, prosto rečeno. Dakle, jasno je da je ta stara, ajde da kažemo, stari način pripreme i što kažeš naše bake, su to radile na pravi način i to je bilo najbolje i zato smo i bili mnogo zdraviji. Jedan lični primjer, ja moram pohvaliti malo ovako javno, običio sam, jeste možda malo privatizacija medija, moram pohvaliti moju taštu, koja juče je napravila takav domaći kupus, na starinski način, kao svadbarski se pravi sa ređanjem domaće slanine, ali je stavila i kurkumu i džumbri i svašta, i on malo ljutne, na masti ga je pravila. Ja koji imam hijatus herniju i osetiv želudac, ništa mi nije smetalo. Dakle, pravi jedan recept, kuvani kupus, bez hemije, bez ičega, sve domaće. Pa to je to. Znači, mi treba da uzimamo tu hranu koja je nekad bila ranije. Mi smo predodređeni stvarno za tu hranu. Jer mi uzimamo sada sve ovo, kao što rekao, što nema nutritivne vrednosti. To je odličan recept, recimo taj kupus je fenomenalan. Kupus je odličan za ceo naš digestivni sistem. Počeo od želuca, jer on štiti zapravo oštećenje suzokože želuca na sve načine. Pa evo recimo kod tih upalnih procesa na želucu, znači kod lezija, kod oštećenja, kod gastritisa, pa kod helikobakter pilorija recimo, pa zatim čak i kod ulkusa na želucu ili čira na želucu. Taj kupus ili evo ja imam jedan dobar recept za to, recimo sok od kupusa, šargarepe i može malo krompira, recimo 10%, 70% da bude to kupus, svež kupus, 20% šargarepa i 10% možda bude krompir, da se napravi sok i da se to uzima jedno, dve do tri nedelje ujutru pre, to se samelje, da se to samelje, da se napravi sok od toga u mikseru,
ili u Sokovniku i da se to uzima na prazan želudac. Jer kupus ima ta sumporna jedinjenja, kupus ima određene substance koje zaceljuju našu oštećenju suzokoru želudca koju mi često oštećujemo upravo tom lošom hranom i nepravilnim kombinovanjem hrane i lošim varenjem. I mi onda time zaštitimo suzokoru želuca koja je bitna da spreči i tu kiselinu koja se stvara i koja se izliva kada naiđu određene substance koje treba da aktiviraju HCL ili sonu kiselinu. Znači, eto, to je recimo odlično. Onda sama šargarepa je dobra, banana je odlična recimo isto. Pa ujutru trebalo bi da pojedemo upravo bananu jednu. Pečeni dulek, kažu da ima iste osobine, pečeni dulek. Pečeni dulek, može i to, kako ne, bundeva. Kažu da, bundeva isto, da. To su sve substance koje oblažu, koje stvaraju sluz, a ta sluz nas uz okolju želuca nas štiti i ona štiti zapravo naš želudac ceo da se ne ošteti i da ne dođe do određenih lezija, kažem, oštećenja, gastritisa, čira, pa u krajnjem slučaju i onih najtežih oboljenja koji nastaju na nivou želuca. Dakle, vidimo kako to divno može da se uradi, ali ne mi ujutru kada ustanemo, mi prvo hvatamo kafu. Kafa je loša za jutarnji obrok zato što ona stvara kiselinu, ona već počinje da nagriza želudac. Umjesto da pojedemo jednu bananu, da je dobro sažvaćemo i da je dobro obradimo, onda će ona lepo da se zalepi na naše zidove creva, da tu sluz koju banana posjeduje, kalijum koji posjeduje, magnezijum koji posjeduje, vlakna koja su divna, da to lepo prosto obloži i da nas zaštiti od toga. Ali mi to ne radimo. Mi radimo obrnuto i onda se posle nekog dužeg vremena čudimo otkud sad kiselina meni, otkud sad oštećenje, otkud bol u želucu i tako dalje. Znači, evo imamo 3-4 primjera. Znači, bundeva isto, ima dosta sluz, ima tog beta-karotena. Beta-karoten je fenomenalna za ulaganje suzokože želuca. Vidite kako, znači, i šargarepa, i bundeva, i još neke substance kao što su, recimo, i beli luk može da ima u sebi sumporna jedinjenja koja isto tako mogu da, ljudi se plaše belog luka misleći da će onda oštati. Ne, neće on. Može se udjeti u kombinaciji da se dobro istruže i da se uzme u tom obliku. Onda će i onda na neki način zaštiti tu suzokoru želuca i tako dalje. Znači, pogrešne su navike da uzimamo mleko i mleče proizvode, recimo, da bi zaštitili suzokoru želuca. To je nekad bilo, ali više nije. Jer ni to mleko više nije tako kao što je nekad bilo. Imamo tu problem. Dakle, to što ima sluz u sebi, to je dobra i prava stvar za dobar želudac. Pa recimo Helicobacter pylori možemo da u dobroj meri zalečimo upravo ovim sokom od kupusa. Brokoli je odličan isto tako za Helicobacter pylori koji oštećuje našu suzokožu creva. Imamo tu neka dva tipa. Jedan tip prosto ide kroz ceva, to su bakterije, koja buši ispred sebe, ima kao jednu mašinu pa radi to i oštećuje. Opširnije ćemo kasnije o Helicobacter pylori. Da krenemo sad sa simptomima i svim tegobama koje imaju oni koji nisu slušali ovakve savete, nisu se ponašali, pa kao svi mi pili kafu, stvorili gastritis, probleme oštetili sluzu kožu želuca ili lekovima i tako dalje, i načinom života, ishranom koja je pogrešna, brojnim drugim negativnim uticajima, imamo simptome. Osnovni simptomi su korušica, vraćanje sadržaja, tako, ono što mi zovemo kiselina, imam neku kiselinu, tako, želudačno, pojačano lučenje želudačne kiseline, kao što smo čuli HCL, zatim nadimanje, bolovi u stomaku, podizanje stomaka, hiatus hernija, ulkus i još neke teže stvari, da ne govorimo sad o tome, ali, dakle, brojni su simptomi i velike tegobe kad se naruši ravnoteža želuca. Pa tako je, najčešći taj simptom koji nam je prisutan kod većine ljudi, a upravo je ta gorušica ili hiperaciditet, ili možemo to nazvati i drugačije, stručnije, GERD se zove, ili gastroezofagijalni refluks. Znači, kada navodno po meni višak kiseline ulazi u deo jednjaka kroz taj sfinkter, koji olabavi, pa i mi taj sfinkter delujemo hranom na njega da on bude labaviji, mada postoje i mišljenja da on može biti nasljedni faktor, da on bude po strukturi svojoj prosto labav, da nema čvrstinu tu, taj sfinkter koji zatvara
poklopac jedan od ozgo koji zatvara između jenjaka i želuca taj prostor. Dakle, imamo najčešće to. Međutim, šta se dešava? Nije to uvek baš tako. Ta gorušica nije proizvod uvek viška kiseline koju malo se tu zavaravamo. Recimo, može da se desi i često se dešava da mi nemamo uopšte dovoljno kiseline u želucu, a da imamo gorušicu. Zapravo, zbog čega se to dešava? Pa zato što loše iskombinujemo hranu. Ako mi sada uzmemo, recimo, parče mesa pojedemo sa hlebom najčešće, mi ćemo uglavnom imati u nekim slučajima, možda i u većini slučajeva, upravo tu gorušicu. Zašto? Zato što to nije dobra kombinacija. Jer ako uzmemo proteine sa hlebom ili sa pirinčem, recimo, ili sa krompirom, onda može se pojaviti ta gorušica, jer dolazi do fermentacije ugljenih hidrata u želucu. Znači, ne možemo to uzeti zajedno. Moramo voditi računa o tome. Znači, proteini životinskog porekla se uzimaju sa salatama i sa povrćem i onda nećemo imati kiselinu. Zapravo, dakle, meso sa salatom i povrćem. Tako je, znači... Bez hleba. Tako je, bez hleba. Ili ide krompir i meso? Ne mogu ni krompir ni meso, jer to je složeni ugljeni hidrat. Jer, kažem, ugljeni hidrati se mnogo ne vare u želucu. Oni se tu malo zadržavaju. I kad ih unesemo zajedno sa proteinima, onda oni počinju da prosto izazivaju fermentaciju, vrenje. To je ta gorušica koja se pojavi. Ili imamo drugi jedan slučaj ili paradoks. Kad uzmemo, recimo, voće posle proteina životinskog porekla, isto se pojavi gorušica. Dolazi do vrenja voće, ne može da, to su ugljeni hidrati. Voće nikako posle mesa. Ne može da prođe nikako dalje i onda, evo gorušice. Imamo i uzimanje torte i kolača, posebno na slavama i svadbama, posle proteina ili posle velikih obroka, opet ne može, opet vrenje, evo gorušice. I šta se onda dešava u praksi? Dešava se da mi kažemo, aha, evo sada ćemo dati neki antacid ili neki inhibitor protonske pumpe ili blokatore H2 receptora i tako dalje, to su poznati oni omeproli, omeprazoli, kontrolki i tako dalje, i onda imamo dodatnu stvar. To nisu baš lekovi koji su, oni mogu da se daju, ne kažem, ali nisu baš najbolji izbor da se uvek daju. Treba dobro razmisliti šta smo mi to pojeli, kako smo napravili kombinaciju, da ne dozvolimo da imamo tu gorušicu često koja nije proizvod, kažem, viška kiseline, nego je proizvod fermentacije hidrata, ugljenih hidrata koji su tog trenutka u želucu. A, kažem, dešava se da često imamo nizak nivo HCL-a, a onda sa tim dodacima lekova, ne kažem da ne treba uzmati te lekove, ali treba dobro proceniti kada se oni daju. Jer, kažem, ako mi to uzmemo u tom trenutku, mi možemo još više smanjiti nivo kiseline i onda od proteina životinskog porekla koji treba da se vare pod uticajem kiseline, najpre ne mogu da se dobro svare. I onda imamo loše produkte svarene hrane koja ulazi u 12. palačno crevo i dalje nastavlja svoje razlaganje i varenje, ali uvek ne u punoj meri i ne dobro. A to ćemo nekom drugom emisiju govoriti o crevima i cevnom sistemu. Da. Već sa Milicom Ristiću u popodnevnom programu nastavak divne sage o digestivnom traktu i svem onome što činimo pogrešno i narušavamo taj osnovni motor, tu mašinu koja prima sve hranjive sastojke i prerađuje ih da bi nam stiglo do mozga, do krvotoka, ekstremiteta i da bi mogli da funkcionišemo, a zapostavljamo vrlo često organe za varenje. Tako je, upravo mašina, to je jedna prava mašina, naš želudac i naš digestivni sistem koji iz čega sve izvire. Sve. Moram vam postaviti, rekao sam na početku da ću vam postaviti pod pitanja. Dakle, sedemo da ručamo, videli smo za doručak, pre doručka, ujutru ne kafa, već jedna banana lagano sažvakana, pa tek onda može kafa i to ne morate neku strong, nego neku lakšu sa malo mleka ili tako nešto. Ako se već navikli, čaj je možda i bolji. Najbolje. Da. E sad, doručkujemo, to smo već pričali prošli put, trudimo se da to bude jači obrok, ne kombinujemo meso i hleb, jer to nije dobro, ne uvodimo voće posle mesa, evo recimo za ručak. Kad smo sveli da ručamo, mnoge kulture, Smederevo je vinarski kraj, ali smo malo zaboravili tu kulturu ispijanja vina uz obroke, ručak je večeru. Vi ste preporučili na onoj tribini kad smo govorili da je dobro popiti čašu vina, čaša vina uz meso ili ne? Pa pravilo je, kad je u pitanju ishrana, da kažemo, i kad je u pitanju piće neko koje treba da uzimamo, da uvek
tečna hrana bude uzeta tečno nešto što je kao što su pića pre jela, pre obroka. Zato što voda najpre se uzima pre obroka, 15 do 20 minuta pre obroka, to je odlično. Piće neko isto može da se uzima pre obroka, evo recimo pa ta domaća rakija koja se uzima ujutru, ona može pre obroka da se popije jedna čašica rakije. Dobro, a što, evo sad, sad rekli ste malo čas, IgG antitela rade već u ustima, tako? Tako je. Napadaju viruse, bakterije. IgA. Znači, IgA. IgA. Znači, nije, pravo je profesor Nestorović kada kaže dobra jedna rakica, tako? Pa nije loše, može, ali recimo vino može da se počne malo da se pije pre obroka, a onda uz obrok da se prosto onako natapa pomalo. Pomalo. Znači pomalo, ne da se naliva. A ne da se naliva, kao što mi znamo. Nego to, znači da polako to uzimamo u gutljajima, prosto rečeno, i onda to neće biti loš izbor. Ali je loš izbor ako mi to piće navalimo da pijemo, da budem prosto u izrazu, posle toga, pa onda pivo, pa tako i neke sokovi i tako dalje. Mi onda razređujemo tu hranu koja je već u našem želucu. Mi je razređujemo i smanjujemo hlorovodoničnu kiselinu da se stvori u velikoj koncentraciji, posebno kad su proteini životinjskog porekla, meso, mislim na meso. Ali isto tako smanjujemo i enzime, enzimsku strukturu koja je tu i to je isto jedan od problema. Znači, mi onda produžavamo varenje. Znači, umjesto da varenje traje, koliko obično traje, prosječno 3 do 4 sata mesa, govorimo o mesu, jer mi smo ovako ljudi koji puno jedemo meso, onda to ide po 5-6 sati. Produžava se proces varenja. Svako produžavanje procesa varenja u prvim, u gornjim delovima našeg digestivnog sistema, kao što je želudac, otežava nastavak varenja u sljedećim nivoima, kao što je 12. palačno crevo i dobar deo tankog creva. Pa i u debelom crevu imamo jedan deo varenja koji nastaje kao posljedica tih produkata. Znači, trebali bi da vodimo računa kad mi to pijemo tu vodu i kad pijemo tečnost. Znači, ne treba piti tečnost posle uzimanja obroka. Kad završimo sa obrokom, nema više tečnosti. Ako popijemo vodu pre jela, onda ćemo mi natopiti te organe koji su napred i onda će voda biti dobar transporter za hranjive sastojke. Da ih transportuje na svoja mesta gde treba. Ali ovako, ako popijemo posle, onda nema od transporta ništa. Voće nikako posle ručka, to smo rekli. Tako je. Voće za užinu. Može. Pa voće može za užinu. Ja nisam pristalica, malo smo i pričali od toga. Da imamo više obroka, da. Jeste, da imamo puno obroka u toku dana, posebno kod zdravih ljudi, znači koji nemaju neke posebne zdravstvene poremećaje. Znači, treba da uzimamo 3 obroka, to ponavljam više puta, znači doručak, ručak i slaba večera i završeno je s tim. Jer, kao što si rekao, naš digestivni sistem ili sistem organa za varenje je mašina koja radi u određeno vreme i tu postoji cirkadijalni ritam, tačno se zna kad je ta mašina najaktivnija, kad je želudac najaktivniji, kad su creva najaktivnija, a sve ostalo vreme, kad to znači pogodimo i pridržavamo se toga, sve ostalo vreme treba da se taj naš sistem odmara, da se priprema, da stvara te nove enzime, da stvara novu kiselinu, da ti hemijski procesi se odvijaju na pravi način i da imamo zadovoljavajuće potrebe za sljedeću hranu i sljedeće obroke i da napravimo pauzu, da se i vrši detoksikacija toga što je otpadni materijal, da izbacujemo to iz naših sistema organa za varenje na jedan način, najprej iz debelog creva, a onda preko drugih sistema za eliminaciju, da izbacujemo te otrove i produkte koji su nastali kao posljedica varenja hrane i uzimanja hrane u onim segmentima i mestima gde nam je potrebna hranjiva vrednost i nutrijenti. Znam neke, znam mnoge koji su poremetili taj cirkadijalni ritam i šta se dešava, potpuno su njihov sistem organa za varenje se prilagođava u neko njima vreme pogodno ili kako su navikli to pogrešnim načinom ishrane, pa doručkuju u 2 popodne večer, ručaju u 6-7 uveča, a večer je u 12 noću. Pa pogrešno, mislim, nema tu mnogo dileme oko toga.
Mi imamo taj ritam koji je predviđen kod svih ljudi praktično u zavisnosti od područja i teritorija na kojoj žive. Mi ovde, znači, znamo kada treba da se ustaje, kada treba da se spava, kada treba da se obavljaju određeni poslovi i tako dalje. Znači, to moramo da pratimo. Znamo da doručak treba da bude prepodne. Znamo da ručak treba da bude negde između 2 i 4 sata. Znamo da, recimo, večera treba da bude negde između 6 i 7, a ide 8 sati ko leže malo kasnije. Znači, i to treba da ispoštujemo. Između obroka nije potrebno uzimati hranu. Možemo, kažem, ono što si spomenuo, voće, kao užinu, to možemo uzeti voće negde, ako je obrok 6 sati uveče, večera, recimo, možemo oko 5:30 ili u 5 da pojedemo nešto od voća. To bi bilo kao predjelo. Znači, voće se uvek jede pre jela. To je ključna stvar u održavanju dobrog zdravlja, u dobrom apsorbovanju hranilnih sastojaka iz voća. Znači, voće uvek pre jela. Ujutru isto treba da jedemo voće pre jela. Znači, imamo ono pravilo za koje se ja zalažem i koje je potpuno istinito, a to je, znači, topla čaša vode ujutru, zatim čaj, pa onda može ta banana, pa onda može opet, kažem, neko voće, posle toga ne u velikim koncentracijama, ali to. A onda posle jedno pola sata uzimamo, mi svi kažemo, ma nemam ja vremena za to. Pa moramo napraviti vreme za to, to nam je važno, jer ćemo se u toku dana bolje osjećati, bolje ćemo funkcionisati, imat ćemo energije, imat ćemo i umne energije i fizičke energije. Jer ako mi damo onu hranu koja je loša i koja se loše vari i koja neće stići tamo gde treba, onda smo uzalud pojeli tu hranu. Onda će se naš želudac tako raširiti, postaće dugačak, onda će doći do nepravilnog raspoređivanja hranjivih sastojaka u telu i onda će početi da raste stomak, počeće da raste, onda će se stvarati to potkožno tkivo, viselarno tkivo, koje je jedan veliki problem. Viselarno tkivo je, znači, tkivo iz koga cure stalno te masnoće u naše telo, a imamo ga najpre na jetri, imamo ga oko srca, imamo ga na stomaku, imamo ga, to govorimo o viselarnom tkivu, to je posebna vrsta masnoća koja oblaže naše organe, a veoma je nezdrava. Ova masnoća koja je obična ispod kože, ona nije ni loša, ona nam služi u rezervi da iskoristimo to za energiju. I tako kada vidimo ljude koji imaju, recimo, bedra široka ili ruke onako jake ili na grudima gore malo ovako i to, to nije tako strašno, to su potkožne masnoće. Ali mi imamo i mršave ljude koji imaju te viselarne masti. One su veliki problem, kažem, iz njih... Oni su unutrašnji, tako je, iz njih se stvaraju te, one stvaraju upale, jer izbacuju te loše masnoće u naše telo i stvaraju upalne procese i od toga može da nastane i mnogo šta drugo kao posljedica nekih razboljevanja i tako dalje. Došli do večera, pomenuli ste laganu večer. Šta to znači? Ja znam neki ljudi koji ima lagana večera, pečenje, ali nemasno, nego kretina samo i roštilj, ali ne, onaj teži, nego malo belog mesa. Pa, belo meso može. Belo meso je lakše svarljivo, ali ovaj... Jesam bio šaljen, ne? Svinsko meso i nije belo meso, to je uglavnom, da kažemo, tamnije meso, malo je teže za varenje. Ne bih baš preporučio svinsko meso, ali bih preporučio čuretinu, piletinu, belu ribu, to bi moglo doći za večeru. Dinstano, lagano, fino. Lagano može da bude, ili bareno, kuvano, svejedno, sa salaticama lepo, sa nekim povrćem koje je laganije. Ne bih, recimo, preporučio povrće koje je kupusastog oblika, jer teže je za varenje, znači može doći do nadimanja, nego salate. Salate su zahvalne, one su pune vlakana, one su lagane za varenje, one imaju, kažem, te minerale, vitamine, imaju te enzime koji potpomažu varenje i to je fenomenalno. I kad pojedemo tako jednu laganu salaticu za večeru sa parčetom belog mesa, da li je to ćuretina, piletina ili bela riba, to će lepo da legne, lepo će da se svari. I onda će ti naši hormoni koji se uključuju u varenje hrane uvek, oni će lepo da prihvate to što je lepo svareno i pretvoreno najpre u aminokiseline, pošto su proteini u pitanju, lepo će da ugradi u naše ćelije i posebno ima jedan hormon koji se zove hormon rasta, od koga deca rastu, ali mi isto dobijamo puno tog hormona rasta, jer obnavlja naše ćelije.
onda će početi izgradnja tih ćelija u toku noći i imat ćemo jednu popravku celog organizma. Ali ako se mi stvarno pojedemo uveče jedno kilogram nekih slatkiša ili špagete, kako već čistimo često, ili uzimamo neke palačinke i tako dalje, onda ćemo imati ogroman problem, jer će nam tada insulin biti na silu aktiviran i nikad neće dovoljno moći da razvodi te hranjive sastojke. I eto gojaznosti, eto problema tu. Znači, zato nikad... I bit će ponovo gladni za 2 sata. Pa i ne samo to, nego će to ići u depoje u masno tkiva, ima da se gojimo. Jer noću isto skidamo masno tkivo ako se pravilno ponašamo prema svom telu. Ali ako mi pojedemo takvu hranu, ona će se taložiti i onda ćemo imati taj jedan problem koji je prisutan sve vreme i stalno pogoršavamo svoje stanje. Stalno dobijamo na težini, a ne izbacujemo te toksične materijale. I ti toksični materijali koji se talože u masnom tkivu i na određenim organima, oni će uvek da stvaraju otrovne supstance. Otrove koji polako cure u naše telo, ulaze i prave upalne procese. Kad se napravi upalni proces, onda se na to lako nakače i virusi, i bakterije, i drugi mikroorganizmi i onda nam opada i nivo dobrih bakterija koje štite naše telo i jačaju naš imunni sistem. Znači, to je mikrobiom o kome ćemo pričati sa Milicom o crevima. Nekoliko bolesti koje su običajne ili bolesnih stanja kada je u pitanju želodac, hiatus hernija koju ja imam, i Helicobacter pylori koje su neke kolege imale pa izašle na kraj, to su sve ozbiljnije stvari kad je u pitanju ta patologija želuca. Pa jeste, ali sve to nastaje postepeno. Znači, mi dozvoljavamo Helicobacter pylori, nije to tako ni strašna bakterija, ali je loša ako se nađe u velikoj koncentraciji u želucu ili u 12-palačnom crevu. Tako da to je skoro i otkriveno. Međutim, ima i jednih istraživanja koji kažu da Helicobacter pylori u ranijem periodu je štitio ljude od astme, da ljudi koji imaju Helicobacter pylori imaju smanjeni nivo astme, znači to je opet taj proces alergijskih reakcija i tako dalje, da se nekad i to što je loše radi nešto što je dobro za nas. Ali u principu Helicobacter pylori oštećuje se uz okožu želuca ako je prisutan i on može, postoje takozvana dva tipa, jedan je tip koji prosto ide kroz našu suzokožu želuca i ima kao neki propeler napred i on kreće se i oštećuje. Ima drugi koji ima kao neki špric ispred napred, da budem prosto ovako izrazu i da me ljudi razumeju, znači koji prska tim svojim supstancama i opet oštećuje suzokožu želuca. Dakle, a čim se ošteti suzokoža želuca, onda ona postaje podloga dobra i za gastritis, znači za upalu želuca, onda postaje dobra podloga za ulkus, za čir na želucu, a u nekim slučajima kad dođe do velikog oštećenja suzokože želuca, onda može preći i ona ozbiljnija oboljenja, kažem kancer, što je retko, ali kažem može. Dakle, mi treba da kontrolišemo, ako imamo određene simptome kao što su nadutost u našem želucu, bolovi u želucu, loše varenje hrane, zatim neprijatan zadah iz želuca, zatim imamo recimo poremećaje u smislu različitih, dobijemo dijareju, pa dobijemo obstipaciju, pa znači sve to, imamo razne probleme koji nastaju tu, onda možemo da zaključimo da se radi i o prisustvu Helicobacter pylori. Onda to možemo raditi na 3-4 načina koji su sada prisutni. Znači imamo taj izdisajni test koji je po meni ovako dosta dobar, malo je komplikovaniji, ali je veoma pouzdan. Zatim možemo da uradimo i kroz stolicu Helicobacter pylori i možemo kroz krv da izvadimo, da vidimo kakva su antitela, da li će se pojaviti i tako dalje. I možemo naravno da uradimo i gastroskopski. Znači, kad uđe sonda unutra, ubaci se i uradi se gastroskopija, uze se jedan mali deo i to je možda i najpouzdanije pored izdisajnog testa. Dakle, ne treba, po meni, ne treba odmah početi sa primjenom tih jakih, da kažem, lekova, odmah dva antibiotika, odmah
idu inhibitori, protonske pumpe, da se to sve sredi. To se uradi, postignu se dobri efekti, ali ako ne počnemo da vodimo računa o hrani koju uzimamo, ako ne počnemo da vodimo računa o našem stilu života, onda će doći do recidiva, doći će ponova do pojave helikobakterije, on će se ponovo razmnožiti. Znači, pored toga što uzmemo te lekove, moramo stvarno povesti računa šta mi to jedemo. Znači, ovo što smo pričali do sada je sve važno, ali isto tako važno je da možemo uzeti recimo sok od brokolija koji je izvanredan kod helikobakter pilorija. Brokoli kada se uzima, on ima ta jedinjenja sulforafane i ostala jedinjenja koja prosto deluju odlično na helikobakter pilori. Isto kao što smo spomenuli na početku, možemo uzimati taj sok od kupusa, možemo uzimati znači što više povrća u tom slučaju, što više i orašasti plodova, što više semenki, znači možemo i proteine životinskog porekla, treba izbaciti mlijeko i mliječne proizvode u tom slučaju kad imamo helikobakter pilori, treba izbaciti kafu, treba izbaciti znači hranu koja sadrži puno aditiva, treba izbaciti sve ono što će dodatno oštetiti sluzokožu želuca, a to znamo već šta je. Znači i alkohol nije dobar u takvim situacijama. Znači sve ono što će napraviti kiselu reakciju, jaku kiselu reakciju u želucu, jer imamo već kiselinu koja nije baš najbolja u takvoj situaciji, ali moramo i to voditi da pijemo dovoljno tečnosti, vode najprije, da izbacimo šećere, jer šećeri su, rafinisani šećeri su isto dobra hrana za helikobakter pilori i za oštećenje sluzokože želuca. Znači evo vidimo koliko imamo načina da to, i naravno ono što pospešuje isto tako problem sa helikobakter pilorijom, to su naša emocionalna stanja, znači stresna stanja, jer želudac je prvi organ koji osjetimo, koji osjeti na sebi udare kada smo mi pod stresom, kada šaljemo loše poruke našem telu, našem organizmu, kada smo u emocionalnom disbalansu. Isto tako moramo voditi računa i o tom spavanju, jer spavanje nam omogućava da se regenerišu naše ćelije u našem organizmu i da imamo, i naravno da vodimo računa i o fizičkoj aktivnosti. Evo ja ću iskoristiti, ako mi dozvoliš minut i po, da kažem jednu divnu pesmu od Zmaja koju su zaboravili i roditelji, i deca i svi, a koja počinje, upućena je kroz jedan oblik, čujte deco šta vam veli petao, petao je simbol zdravlja, petao je simbol nečega što je dobro. I ovako počinje Zmaj, kaže, znate li deco zašto sam ovako lak i prav, zašto sam uvek veseo, čio i zdrav, zašto u starosti ja izgledam mlad, jer ne jedem više nek što ište glad, ja ne jedem jelo, ni hladno, ni vrelo, grudi pupčim širim i ne stežem telo, ja ne volim sobnog, ni kaveznog mraka, već svežeg vazduha i čistog zraka, rano ležem, neću noću da zazijavam i nikad me sunce nije zateklo da spavam. Vidite kako je Zmaj kao lekar, ja volim njega kao velikog stručnjaka i kao dobrog našeg pesmika, kako je kroz ovu divnu pesmu provukao sve ono što mi radimo pogrešno. Zapravo, i da, znači, ne jedemo ni hladna, ni vrela jela, jer oštećujemo time želudac, jednjak posebno. Ne smemo da jedemo te vruće supe, nego tople. Ne smemo da jedemo, da pijemo kafu koja je vrela, čajeve koji su vreli. Znači, o tome moramo da vodimo računa. Mi moramo da zaštitimo našu sluzokožu jednjaka, koja često može biti problem upravo zbog hiatoshernije, zbog tog gastroezofagealnog refluksa, gde se uvek sliva gore određeni gasovi iz želuca, jer deo želuca prolazi kroz taj sfinter i dijafragmu i zapljuskuje prosto naš jednjak koji može da oboli i da postane veliki problem. Hiatoshernija je želudačna kila, tako? Tako je, to je pored tih, ajde da kažemo, hernija ili kila koje imamo na našem stomaku, kao što je inguinalna hernija, zatim inguinalno-skrotalna hernija, znači koja ide ovamo ka preponi, zatim imamo femoralnu herniju, zatim imamo umbilikalnu herniju koja je tu oko pupka, ali imamo i hiatus herniju, znači kada se gornji kardijalni deo želuca vraća nazad, prolazi i probija dijafragmu i praktično zapljuskuje deo jednjaka, ali i gura apeks srca, recimo taj vrh srca je tu negde blizu i može da izazove, jeste i stenokardiju, može da izazove lupanje srca i to jeste jedan problem, ali jeste i tako dalje, i stenokardiju čak, znači i bolove na srcu može, to treba uvek ispitati, ali tu postoji jedna dobra metoda, ko ima tu hiatus herniju može to i sam da je pomalo vraća ako je ona nestabilna.
onda lepo napipa je tačno se ona vidi kad čovjek legne na leđa, on vidi gdje je ispupčenje jedno malo i onda palpatorno pipanjem vrati nazad, povuče nazad i dobro je spavati kod hijatuske hernije na levu stranu recimo, zato što želudac ima tu veliku krivinu u levo i onda želudac pada dole i vuče prosto tamo levo i onda je to vraća je nazad. Ako spavamo na desnu stranu, onda on opet ispravlja tu veliku krivinu i pada kontra. Dakle, to je dobro. Tu treba da budu isto bitno su kod hijatuske hernije da obroci ne budu obilni, ali da ne budu ni česti, kao što smo rekli. Znači, obroci treba da budu lagani, ali dobro kombinovani. Jer ako imamo puno hrane unutra, onda opet imamo potisak iz stomaka i kod velikih stomaka to je najčešći problem. Znači, vraća se gore i to je to. Moramo da ostavimo malo praznine u gornjem delu želuca, da ne bude on pun, da ga ne napunimo baš do kraja, kao kad džak napunimo, pa ništa ne valja prepuniti, je li tako? Znači, i o tome moramo voditi računa. Moramo voditi računa i o hrani koja iritira taj sfinkter. Jer sfinkter hoće da bude iritiran od određenih namirnica koje mogu da ga opuste, prosto rečeno, i da smanjuju njegovu moć, da zategne, da stegne prosto. Koje su to namirnice? Pa to su recimo, zavisi kako kome. Nekome može da odreaguje određena hrana, neki začini recimo mogu da deluju, da prosto iziritiraju, pa onda hrana ova sa aditivima isto može, koja ima puno aditiva koji su posebno mononatrijum glutamat recimo, on isto tako zna da bude iritantan, onda mogu, alkohol može isto tako, znači imamo mi tu mleko i mlečni proizvodi isto tako može da to nadraži taj sfinkter i da on olabavi i da propusta hranu. Znači, kod hijatuske hernije moramo odsrčati, ne smemo da nosimo veliki teret, recimo, kod hijatuske hernije. Isto hoće da vuče dole želudaca, gornji deo ide gore. Znači, imamo tu puno metoda da ne uzimamo samo te lekove koji nisu uvek najbolji. Recimo, veoma je važno skrenuti pažnju ljudima kod oštećenja želuca, pošto govorimo o želucu, kada je u pitanju aspirin. Znači, aspirini su dobra stvar, to su jedan dobar izbor lekova protiv zgrušavanja krvi ili protiv koagulacije krvi, ali isto tako moramo voditi računa gdje je taj aspirin kontraindikovan. On je kontraindikovan kod bilo kakvog oštećenja želudačne sludokože. Da li je to obična leđa, da li je to gastritis, da li je to čir na želucu, da li je to ono najgore kancer deluta, da li je to helikobakter pylori. Znači, gdje god imamo neko što i 12 palačnog ceva i to oštećenje. Znači, u tom slučaju ne bi trebalo uzimati kardiopirine, odnosno aspirine. Zatim, osobe koje imaju giht, recimo, isto ne bi trebalo uzimati kardiopirine. Zašto? Zato što mokraćna kiselina koju bubrezi treba da odbrade, izbace napolje, ona se zadržava i odlazi na zglobove i može da pospeši, znači aspirini mogu da potpe, to su naučne studije, nije to neka prazna priča. Zatim, recimo, osobe koje imaju loš rad bubrega i jetre, posebno bubrega. Zatim, osobe koje imaju sklonost ka tim oboljenjima želuca uz druge lekove. Znači, mi imamo te jatrogene bolesti, tako se to zove, kada uzmamo puno drugih lekova, onda uvek imamo oštećenja želuca od velike koncentracije lekova. Znači, pored aspirina, isto tako lekovi protiv bolova isto mogu da oštete sludokožu želuca. Znači, treba voditi računa kao što su ibuprofen i tako dalje. Znači, to mora da se skrene pažnje. Zatim, aspirin, ajde, mi govorimo sada o želucu, ali kad već kažemo o aspirinu, znači, osobe koje uzmaju lekove protiv koagulacije, protiv zgrušavanja krvi, isto tako ne bi smjeli da uzmaju aspirin, to treba se konsultuju sa farmaceutom ili svojim lekarom, najbolje sa lekarom. Varfarine, heparine i tako dalje, protiv tromboze. Pa kad je u pitanju hrana, onda i tu imamo određene lekove koji pomažu da se krv ne zgruša, a to su recimo grejpfrut, pa onda beli luk, pa onda crni luk, pa onda imamo borovnicu i tako još neke namirnice. Znači, moramo i tu voditi računa da ne uzmemo prevelike količine belog luka, jer on ima istu ulogu kao i kardiopirin, recimo, da vodimo računa da tu napravimo neki balans. Znači, posebno ne uzimati suplemente belog luka ili ove dodatke neke gde imamo koji deluju protiv zgrušavanja krvi zajedno sa kardiopirinima. Znači, tu treba skrenuti pažnju.
tim ljudima. I na kraju, najvažnija poruka ili najvažnije, što manje stresa, ako ikako moguće. Pa jeste, emocije su nam uvek diraju u svaki deo našeg sistema organa. Diraju imunni sistem, diraju, evo da kažemo, sistem organa za varenje. Jer pazite, ako imamo ovako emocionalni disbalans, nemamo dovoljno raspoloženja, nemamo dovoljno serotonina. Serotonin je recimo jedan neurotransmiter ili hormon, i hormon je neurotransmiter, jer ima ga u telu oko 90%, a 10% u mozgu, onda je u tom slučaju neurotransmiter, on pomaže varenje hrane. Znači, ako mi imamo nizak nivo serotonina, naša hrana će loše da se vari. Znači, vidimo koliko je on bitan i tu. Dakle, a to nam omogućava dobro raspoloženje. Znači, ako smo mi raspoloženi, veseli i imamo jedan dobar odnos prema ljudima i uopšte generalno mislimo dobro i ne opterećujemo naše telo raznim brigama, mukama i tako dalje, onda će naš sistem organa za varenje da radi mnogo bolje. I kao što rekao smo na početku, znači uvijek kad jedemo, vodimo računa šta razmišljamo u tom trenutku, kako razmišljamo, o čemu mi to razmišljamo. Nemojmo se opterećivati nekim stvarima u toku obroka, nego to ostavimo za kasnije. Razmišljamo o lepim stvarima, sećajmo se lepih stvari, ako ništa možemo da vizualizujemo, da se stvaramo slike nekih lepih stvari života, jer onda će nam prijatnost tog obroka biti prisutna u dobroj meri i onda će varenje biti odlično i bolje i apsorbovanje hranjivih sastojaka bolje. Znači, poruka je gledaocima da jednostavno povedu računa da shvate da je hrana izvor života, da je hrana nešto što je najbolje i najvažnije za naše zdravlje, ali i izbor hrane, da uzimamo prirodnu hranu što više možemo, da što manje smanjimo onu hranu koja stvara zavisnost u našem telu, da ne zavisimo od hrane, nego da ona bude nešto što će da nas ispuni zadovoljstvom i da budemo srećni od te hrane, ali znajući da je ona dobra, da se dobro razložila, a ne samo da budemo srećni zato što smo stvorili zavisnost od neke hrane, jer onda to nije sreća, to je nesreća jer ćemo imati posljedice u našem organizmu. Dakle, o tome mora da vode naši gledalci i da ovu pesmu koju sam malo pre rekao od Zmaja dobro pogledaju u onoj divnoj riznici pesama za decu i da to govore deci, onda će oni naučiti da se drugačije ponašaju, jer i sa decom imamo puno problema kad je u pitanju i želudac i čak imamo i tih malih nekih problema i sa helikobakter pilorijom kod mladih isto tako. I znači to je sve posljedica najpre loše ishrane i loših stilova života.